Imam informaciju da dok si zapravo stvarao svoju prvu muziku, da si radio brojne poslove. Od fizikalnih poslova preko toga da si radio u prodavnici za kasom. Jeste. Šta je možda najizazovnije u tom periodu? Ja mislim da, eto, možda publika to ne zna. Ti vidiš nečiju pesmu, nečiji spot i ti kao, wow, on je sad reper, oni sigurno su, kako kažu, u lovi i tako dalje. Zapravo je pozadina te priče potpuno drugačija. A ti si to doživeo? Pa, jesam, na šta, ono, Stefan i ja smo radili kao fizikalci. I sad mogu slobodno i da se pohvalim. Sve ove teniske terene na kojima Đoković trenira po Adi Cigali i Košutnjaku i to je izgrađeno našim rukama. Njihove pesme broje milionske preglede, a mnoge su himna mlađim generacijama. Ove godine obeležavaju 20 godina muzičke karijere, najavljuju album, ali i koncert na Tašmajdanu. U ovoj epizodi jedan od njih otkriva da li i na koji način savremena muzika utiče na omladinu, šta je poruka, da li su tekstovi realni, ali i na koji način se oni, kako kaže, trude da ostanu normalni. Moj današnji gost je Borko Vujčić, član grupe THC La Familia, a ovo je njegova realna priča. Zdravo, Bore, dobrodošao u Realnu priču. Bolje te našao, hvala na pozivu. Nema na čemu, kako si danas? Šta si radio pre nego što si došao ovdje kod mene, a znam da ti je vrlo turbulentno poslednjih dana. Radili smo na organizaciji koncerta na Tašu 16. juna, pa smo se bavili malo sa tim nekim stvarima koje nisu popularne, ugovori, plaćanja, fakture, ali generalno i bavili smo se organizacijom spota. To je jedno, 2-3 spota se snima, pričat ćemo malo o tome, siguran sam. Tako da onako, suštinski svaki dan se radi na nečemu da bi taj koncert bio uspešan. Znači, dobro, sad je zvanično? Sad je zvanično 16. jun, zvanično Tašmajdan. Tu smo u kraju, mislim, simbolično. Mi smo tu odrasli, taj potez ceo. I nekako nam je mnogo drago i nismo videli ništa drugo sem Tašmajdanskog stadiona. Tu se svašta dešavalo i druženja i neke... Prve devojčice se tu šetale i tako, mislim. Što se kaže, to je jedna gradska priča, nešto što možda, eto, vama možda verujem i emotivno, s jedne strane. Pa da, to stvari hoću da sve vreme da... Samo ne mogu da kanališem, kao me emocije preplavljuju. Ali to je suština svega toga. Da je to tu u kraju i da ima mnogo nekih uspomena vezano za sam taj Tašmajdan. I sad kad budemo imali tu neku kao krunu karijere na samom stadionu, mislim, još uvijek je to sve u mojim, kako bih ti rekao, snovima i Stefanovim. Još uvijek mi pričamo o našem i kaže, brate, sanjao sam sinoć, znaš, kao ljudi nisu došli do nekog trenutka, pa smo ga napunili. Ja kažem, isto sanjao sam i ja imam slične snove, znaš, tako. To su te valjda neke normalne stvari, razumeš, prvi nekako, put radimo. Čini mi se, evo, slušam te sad sve vreme i pričali smo pre nego što su se upalile kamere, zračiš nekako kao dete kad je uzbuđeno pred nešto veliko. Ja ne. Znači, ti je stalo i posle 20 godina karijere da uradiš nešto dobro. Ako tako uopšte mogu da kažem. Naravno. Ne da je stalo. To je želja, motivacija, to je... Mislim, kao, kako bih ti rekao, čime smo se bavili sve ove godine ako ne bi uradili to u karijeri? To jest, ako ne bi skupili hrabrosti da se odlučimo za jedan takav korak. Mislim da ne postoji bolji kako se zove, motiv trenutno nego kao 20 godina grupe i prosto peti album izlazi 20 pesama simbolično. Mnogo toga smo mi na neki način dali ovoj našoj rap sceni. Uopšte pričamo sad samo o tom našem žanru. Mislim da i tekako zaslužujemo da mi kao THCF uradimo jedan solo koncert. Sad kažeš 20 godina. Si uopšte svestan toga da 20 godina radiš nešto što suštinski jako voliš? Pa mislim, pametniji ljudi od mene su rekli da kad nešto voliš i radiš ti, onda to praktično ne osjećaš se kao da nešto radiš. Znači, i uopšte kao... Hip-hop i rap je nama bio stil života, ono, od samog početka, ono, od tih nekih mlađih dana gde smo se mi kao negde identifikovali sa tim nekim spotovima američkim, gde kao vidimo neke klince, tako neka školska dvorišta, neki taj, ne znam, čitav taj milje, ono, kriminala, grafita, ulice, basketa, muzike, svega.
to je negde nama 90-ih, mi smo 85. godišnji, znači odrastali smo, 90-ih smo bili ti klinci, nama je to negde bilo naše okruženje, to je bilo prirodno, ono, stare zgrade, kriminal, basket, klinci, sve ono, čitava ta frka, nama je delovalo da je kod nas i besnije nego u tim njihovim spotovima. I tako da je to neki naš, naš stil života, ovaj, tako da tih 20 godina mi samo živimo svoj život i onako, mogu slobodno da kažem da smo mi vremenom iskreirali svoj svet. Ono, namerno smo želeli da gledamo kroz te oči svet oko sebe, jer nam je tako bilo u nekim trenucima čak i lakše da prebrodimo te neke realne situacije. Mm-hmm. Ti hoćeš da kažeš zapravo da je rep često, ne samo u tvom slučaju, nego i generalno verujem kod tvojih kolega, beg od neke realnosti? Ili pa, beg od nekih... Muzika je beg od realnosti, ali samo na onaj način na koji te odlači od, od te surove realnosti. Znači, mi kad smo bili repovali, družili se i kao provodili vreme sa muzikom u studiju ili u nekoj sobi ili gde, mi u tom trenutku nismo bili na ulici gde su ono uvek neke navijačke priče, dilerske priče. Mislim, pričamo o deci koje odrastaju na ulici iz nekih radničkih porodica. Znači, mi nismo neko ko... koje ne zna sad kakvu priliku imao da odraste, pa su mu roditelji sad nešto stavili na tacnu, pa sad kao mi smo odjedan put predodređeni da kao radimo to i to. Nama je bilo kao i većini momaka u ovom gradu, u ovoj zemlji i ono, snađi se. I onda ono, kad se motaš po ulici, nemaš puno puteva. Mislim, mi reperi to volimo da zovemo ulica, a to je u stvari život. A kad kažemo ulica, to je to. Ono, izašao si napolje na bleju, pa kao šta ti se nudi? Neko će da uđe u onaj posao, neko će se prikloni nekoj navijačkoj grupi, neko će da kao ono kafić, fancy, ribice, naši, nemaš ti tu puno nekih puteva. Znači, da smo mi sa ovom muzikom sebe doživljavali kao nešto drugačije. I to nam je negde davalo neka kao krila i 1000 puta nas je izvuklo iz nekih potencijalno glupih situacija, razumeš? Tako da, ono, zahvalni smo tome, stvarno smo zahvalni tome. Je li imaš utisak sad, eto, posle 20 godina, kao ajde, pričam upravo o toj cifri, je li imaš utisak da te ljudi vole? Da si nekako prihvaćen? I kakav zapravo utisak imaš sada kada promotaš film kao čoveče šta sam ja se uradio, pa da, mene ljudi vole, gotive? Dobro osjećaj? Pa osjećaj je sjajan. Imao sam priliku da se susrećem sa raznim ljudima. Imao sam priliku da se susrećem sa ljudima kojima je naša muzika menjala, ajde da kažemo, motivisala za neke ove bolje stvari u životu. Ja to znam po sebi, znam koliko su mene motivisale neke muzika, iako to možda zvuči ovako naivno i glupo, ali i nije. U nekim trenucima, kad si sam sa sobom, muzika je tu. Znam dosta ljudi, mislim, ima tu sad onih nekih lep... Ajde, kažemo, da ti dam dva konkretna primjera. Prvi primjer, jedan najpozitivniji su košarkaši, koji kad su osvojili tu prvu srebrnu medalju posle 12 godina za našu reprezentaciju. Ono, Sale Đorđević, Bogdanović, Katić, Krstić. Kad su sebi, Srbija, kad stave ruku jedno drugo, ima taj snimak, oni se nisu zahvaljivali nikome, nego samo su rekli želimo se zahvalimo THC celoj familiji. Zašto? Zato što mi jedini ispratili sa pesmom. I ta pesma je gruvala u slačionici i to su nam oni pričali. Ima na kraju dana i dokumentarni film o tome. A ima ona mračnija strana gde kad je Stefan izgubio svog brata, kad smo mi napravili pesmu Snovi kao život stvarni, onda su tu dolazile bukvalno neke slike koje nisu prijatne, voljeli bi da nikada to nismo ni uradili, a to ono, sa nadgrobnih spomenika naši stihovi. Snovi kao život stvarni, vidjet ćemo se na drugoj strani. U tom nekom smislu grafiti, kad god u nekom kraju neko ode na onaj svet pre vremena, osvane grafit sa stihovima te pesme Snovi kao život stvarni. Kad zatvorim oči, vidjet ćemo se na drugoj strani. Tako da, naš, ima tih uticaja naše muzike debelo. Da ne pričamo o tome da ono, kogod izađe iz zatvora, brate, kao samo THC se sluša tamo dok se trenira, kao, a, ne možeš da veruješ, braća, ovo, znaš. I hoću ti kažem, u toliko nekih sfera socijalno u društvu smo mi uspeli da dopremo, znaš. E sad, ima i taj moment gde mi kao posljednjih 5-6 godina radimo neku kao klubsku muziku, malo više kao onako... Komercijalnu, mislim. Komercijalniju, rasterećenu tih tema, ili negdje i nama. U jednom trenutku postalo preteško neke stvari, da znaš, više smo obradili toliko nekih socijalnih tema da smo postali ono, ispraženi, već bi počeli da se ponavljamo, razumeš, jednostavno.
ali smo i u tom svetu napravili vrhunske hitove. I onda, znaš, sad je neizbežno da ono ti vikendom iz klubova šalju kao ekipu najjaču ili ne znam, ideš za Kanadu, krvi Balkan, ne znam, znači ono. Tako da mislim da smo dotakli stvarno širok spektar ljudi ovaj, sa svojom angažovanošću kroz ovih 20 godina. Ja sam došla u studio kod kumova, slobodno tako mogu da kažem, da vidimo da li zaista ovde nastaje prava magija svih rap pesama, a to ćete mi sada vi reći. Zapravo mislim tako da je. Nije fair da pričamo o rapu i THC-u, a da Stefan nije tu. Da, čao svima, pozdrav svim gledaocima, pozdrav tebi. Pa da, ovde nastaje ta magija. Ovde zapravo je nastao sad i novi album. Tako znači, je. Nastaje, ili kako već? Tako je, ovde je nastao novi album zajedno sa našim producentom Happy Machine Beatsom. Album kao album, 20 pesama za 20 godina. Simbolično. Simbolično, da. Kum je kao i svaki album poveo, ja sam se nadovezao. Vratili smo se sebi negde, na prvom mestu. To su neke opet teme koje smo skupljali, inspiraciju koju smo skupljali sve ove godine, koja se nakupila. Rečena možda drugačije, možda smo i rekli neke stvari, ali mislim da su sad načine koje smo rekli, ove stvari su zrelije dosta nego pre 10. Znači za vašu dušu album, ako pa sam dobro shvatila. Pa i za shvatila. Našu dušu i za... Album i za slušanje na kraju dana. Ja sam moram da pitam jer sam ja saznala malo pre da ste vi zapravo i venčani kumovi. Dupli kumovi. Dupli kumovi, čekaj. Trodupli. A sad vidite šta me interesuje, za 20 godina karijere, evo, jel sad postoji jedna stvar ili tema oko koje se vas dvojica ne slažete? Pa ima koliko hoćeš, nego na šta, mi ono kompromisno radimo stvari, znaš, ne zatežemo sad, znaš, ko da se uhvati pijan ploto, nego jednostavno, ako ne, nešto se njemu ne sviđa ili meni, postoji naravno kompromis. Ovde zapravo, ono što sam rekla na početku, nastaje sva magija i verujem da je bilo dosta bleja. Ja verujem da su najbolje bleje, znaš kako kažu, ili u kuhinji ili u studiju. U kuhinji. Pa, zar ne? Ne, pa jeste. Uglavnom, kad blejemo u kuhinji ili smo u ovom delu, znaš. Ovi koji dođu, oni igraju malo Sony, to mi uglavnom radimo. Pa li imate vremena za bleju uopšte? Nažalost, ne. Ne, znači ovo je jedna realna priča, znači nemate, diskretno da mi odgovorite. Da te kukamo, ne ovo. Vreme je došlo za to. Znaš kako, nekako, evo, uhvatio sam sebe da igram igrice i nije mi više to taj osjećaj kao nekada. Volim ja da odigram i fudbal i pričam za Sony i to. I znaš kao, ta neka bleja. Dobro. Ali ne drži me mnogo. Nekako, znaš, uvek mi je mozak, mi je valjda, znaš, deca, ovo, ono, jednostavno... Ne mogu da se usedim. Znaš kako, ja sam došla ovde između ostalo da mi pustite bar deo ili neke nove pesme, nešto što će možda da se desi, ja verujem dobro. Da hoće. Pa da li biste mi pustili? Ovo je jedan od najzbiljnijih na albumu. Malo ga nas je ubao sad ovako, iznenadio nas. Imam osjećaj da nešto nije kako treba. Molim Boga, stežem ruke, čekam znak sa neba. Ja sam vesel, al drugi me ne prate. Moja želja samo jedna, jedan ne pate. Sreća... Jesi ponosan na sebe? Pa ponosan sam, ne krijem to. Ponosan sam na sebe zato što... Mislim, ponosan sam na nas, brate, zato što, kako se zove... znaš kako, ćerkici sam slavio rođendan pre dva dana, drugi rođendan, Stefan ima dve ćerkice, svi negde onako iz šire ekipe s koju mi i dalje onako vučemo sa sobom su dobili decu. Nama je to bio cilj. Mi smo u stvari hteli da budemo normalni. Naš cilj je da bio da mi, to kaže Stefan najbolje, on kaže, mi smo težili ka tome da budemo normalni. Jer gledamo sad tu neku našu, ajde kažeš, braću koja su poludela u 35. godini, pa kao idu na žurke, razumeš. A mi neka totalno suprotno. Živimo taj život vikendom, reperi smo jeli i uz to bi sad ti imao 1000 kategorija kako bi nas opisao kako mi treba da živimo i šta radimo, a mi u stvari porodični ljudi. Postajemo i želimo da postanemo, bežimo od svega toga. I mi smo u stvari stvarno sve ovo radili da bi imali jedan normalan život. E sad, koliko to ljudi mogu da shvate, nadam se da razumeju. Nemam nameru da se pravdam nikome ni da objašnjavam, ali prosto sve što smo uradili, svaki trenutak, je u početku je to bilo težnje, ono što sam ti pričao, da se izdvojimo iz tog nekog sivila, da imamo kao nešto što je kao naše i drugačije. Posle je to postala profesija, posao, izvor prihoda, ono, prosto, kako bih ti rekao, ja ne vidim jedan drugi način kako bi mi u životu
osnovali porodice, kupili stanove i ne znam kako bih ti rekao, kako bi se stabilizovali da, da nije ove naše muzike. A sve to rep nama doneo. Ovaj, i taj talenat, niko drugi stvarno. Kako bi vas te slušam i kako bi ti sebe opisao? Evo, možda za ljude koji nisu upućeni u muziku koju stvarate, ali sad s obzirom da ovo jeste tvoja realna priča, kako bi ti sebe uopšte opisao? Ili predstavio našoj publici? Pa mislim, ne znam, ja, ako bih tako morao da razmišljam o sebi, morao bi malo više da zađem u svoju ličnost koja, po mom mišljenju, i sam sebe nekad zapanjim. Znaš, ono, kad ono kažu da čovjek ima, ne znam, 150 nekih ličnosti, znaš, ne mogu da kažem sad da imam 150 ličnosti u smislu dvoličnosti. A koja je jedna, koja je najjača? Da. Pa sigurno ta tvrdoglavost. Uh-huh. Tvrdoglavost u svakom smislu. Možda je to i najbolja reč, jer tvrdoglavost je nekad i u negativnom smislu, uh-huh, i u pozitivnom smislu i sve. Neka bude tvrdoglavost, ali baš onako tvrdoglavost. Ne čak ni istrajnost, ni upornost, nego znači, tvrdoglavost. Znači, kroz id. Pa da, tvrdoglavost. Ono. Idemo, moramo, to mora da se desi. Znači, od tih nekih, znaš kako, ima dosta stvari ti naučiš na toj, opet kažem, reperski ulici. Dobro. Znači, ti imaš tako te neke starije ortake kad odrastaš i ono kad ti nešto kao, pa ne mogu ja to, kad ti se dodeli neki zadatak. Pa ne mogu ja to. Brate, sve može. Ajde. Znaš ono, i od tih momenata sve može, ti naučiš da zapravo granice i ne smiju da postoje. Moraš da, ono, kreneš u to. Čekaj, si ti zapravo sebe onda bodrio vrlo često? Da. Pa, mislim, vidi, generalno, brate, neće niko tebe da bodri. Mm-hmm. Niko, brate, zapravo ne razmišlja o tebi. To je zabluda da ljudi misle da neko misli na njih, kao, znaš, ti sad ono, nešto si rekao ili nešto se desilo, pa ti sad misliš, oni se kao, evo Bože, pokidaš oko tebe. Pa... Da im je stalo? Ma niko ne misli na tebe. Mislim, nemoj da ti zvučim sad kao neki negativac, ali niko ne misli na tebe, nego ti sam sebe moraš da izgradiš, da se boriš za sebe, da se motivišeš, da nađeš načine, da, ne znam, zvučim sad sam sebi kao neki ono motivator, ali generalno ne možeš da... da očekuješ, kako se zove, da će drugi ljudi da te bodre. Ono što može da se desi, da ti da krila, jeste ta neka ljubav i da oni prepoznaju stvarno tvoju, kao, ajde, stvarno neka kao dobra pesma, pričamo sad o muzici. Mm-hmm. I oni to stvarno prepoznaju, tu tvoju emociju i vrate ti tu ljubav, vrate ti to kao stvarno, to je taj njihov uticaj, mm-hmm, na tebe. Ali sve ostalo ti prolaziš kroz sve sam. Nema tu šta, brate. Mislim, čak ono, ne može tu čak ni majka ni otac da ti pomognu. Ti jednostavno moraš da naučiš prvo da sagledaš sve situacije u koje si se upleo. Moraš da se 500 puta olupaš o probleme, da bi onda ti negde sledeći put kada naiđe neka situacija umeo da to, brate, iskontrolišeš i da napraviš neki rezultat. A čekaj, koja situacija su tebe, recimo, olupale kad si ti onda saznao upravo ko si tačnije ta tvoja jedna jaka ličnost, ko je? Pa vidi, ja sam kao klinac imao dosta problema sa školom. Mm-hmm. Imao sam ono, bukvalno sam ono dva puta ponavljao prvi srednje, pravio gluposti, ono, bežao, ne znam. Znači sve što može da se zamisli. Pa da, bio sam baš onako, imao sam taj neki početak svoj, mi je bio onako, na sve sam bio ljut, znaš, ono, ne znam zašto sam bio ljut, nešto, imao sam taj neki moment kao, nepravde, razumeš? Svi su drugi krivi. Da, svi su nešto drugi krivi, sve, zašto mi moramo ovako da živimo, zašto ja moram ovako da živim, zašto je drugima bolje, nama nije, i tako neke stvari, ono, koje te kao klincu gde ne možeš ti neke stvari ni da razumeš, ni da shvatiš. I taj period je, sam ja onako, sad kad pogledam, bio je dosta težak za mene, razumeš, onako prosto. Ali tu je muzika odigrala svoju ulogu, razumeš? Znači, zapravo ona je bila ventil? Ona je konstantno. Sve tvoje negativne energije su... Konstantno je bila ventil. Ali generalno, jedna od najvećih škola je to bila zato što posle vremenom sam ja sve te stvari nadomestio i završio škole i kako se zove, sve te neke propuste kad sam kasnije shvatio da moram ipak neke stvari u životu da pozvršim. Ja sam naknadno to sve pozvršio i to vrlo uspešno. Ali mi je to bila ozbiljna škola, da kažem sebi, da umem da prepoznam, da sam sebi kažem, dečko, ti si debil. Mm-hmm. To je danas jako bitno. Ti si, dečko, debil. Ono, bukvalno, bez blama, mogu sam sebi da kažem, bio si pre budala, ono, idiot, šta ti je.
I tu sam naučio da prepoznajem sebe negde ono, da sam, kako bih ti kao, da budem samo kritičan prema sebi, da, da se sagledam. Da se sagledam, da vidim kako me možda, u, kad se nekako ponesem nekad, da vidim kako me drugi ljudi u tom trenutku dožive, razumeš? Pa da sam sebe prekorim, da ne čekam da mi sad neko dođe i kaže ej, bio si takav ili onakav. Nego sam sebe da usmeriš na pravi. To su jako bitne stvari. Eto, to je možda neki, neki trenutak koji će možda nekim klincima da olakša da... Sada, pomenuo si to odrastanje i odrastao si, da kažemo, da tu u centru grada. Ja često ovde pitam goste da morate, uslovno rečeno, da mi opišete jednu sliku svog odrastanja. Koja je najupečatljivija slika tvog odrastanja u Beogradu? Pa najverovatnije to bi bilo dvorište. Dobro. To bi bilo dvorište i pošto je moja zgradica stara, ona je 1927. Ja moram da izađem gore na vrh, pa ovako gledam ka dvorištu dole, ovako se otvaraju te zgrade sa unutrašnje strane, pa sve te terase, lipa stara. Baba Smiljka koji dan danas živa, koja čisti lišće, prele na trećem spratu, nešto dobacuje, sluša Knocking on Heaven's Door. Tako, ljudi, ono, ajde kažeš, u to vreme peku paprike, ono, ima tu, ima tu dosta toga kako je to izgledalo, nekako ta zajednica je bila. Oni su, naši roditelji, sećam se, su se družili, stalno su išli na žurke, ono, bukvalno 5 dana su gore, pa dole, pa vamo, pa tamo, ono, muzika, lumpovanje, sve, znaš, nekako su opet luda, drugačija vremena. Ovaj, to mi je definitivno, ono, i dan danas kad god odem tu kod Keve ovaj, i Ćaleta i kad izađem iz ulaza, uvek, uvek imam taj mini ritual da pogledam ka zgradama, lipu, pa da krenem iz dvorište, to mi je. Si, hoćeš da kažeš da si imao srećno detinjstvo? Pa ne, ja hoću da kažem da sam imao srećno detinjstvo. Sad, odluke koje sam ja donosio... Nisu možda bile klinac, najsrećnije, možda ali... Nisu bile najsrećnije, tako je. A, ovaj, kako se zove, ali to je bilo lepo, znaš, mislim, lepo, zato što smo mi bili deca. Vreme oko nas sigurno nije bilo lepo, ali nama je bilo lepo. Baš na novom albumu ima jedna pesma koja to, koja to opisuje, baš taj trenutak kada mi igramo, kako se zove, futbal, a na ulici Svetkovsku prolaze neke demonstracije, to je, ne znam, sad lupam, sad lupiću, 95. 6. neka, i oni se deru, ajmo, ajde, svi u napad, znaš, a mi igramo futbal tu i tripujemo kao, to je sad tribina, kao sad, kao čekamo da damo gol, pa kao veselimo se. Mislim, deca. Ove, sećam se, tu je i dom za penzionere, pa onda oni stalno sviraju, pa onda izađu, pa nas nama pevaju, ono, Beograde, Beograde, naš učena ste neke... Mislim, nama je to, ili su se svi ljudi oko nas nekako trudili, smo mi bili deca da mi ne osetimo previše to sivilo. Sada nas retko. Pa toga danas više nema. Kod mene u dvorištu danas ima možda jedan, i to baš preletov unuk. Ovaj, i eto, ja kad dovedem svoju Milu i ne znam, možda još par klinaca i to je to. Ranije nas je bilo mnogo, mnogo više. Svako dvorište je imalo po ono, minimum po njih 10-15, gde smo se ono, gađali ciglama preko zidića. A je li istina, imam informaciju da dok si zapravo stvarao svoju prvu muziku, da si radio brojne poslove. Od fizikalnih poslova preko toga da si radio prodavnici za kasom. Jeste. Šta je možda najizazovnije u tom periodu? Ja mislim da, eto, možda publika to ne zna. Ti vidiš nečiju pesmu, nečiji spot i ti kao, wow, on je sad reper, oni sigurno su, kako kažu, ulovi i tako dalje. Zapravo je pozadina te priče potpuno drugačija. A ti si to doživeo? Pa, jesam, na što, ono, Stefan i ja smo radili ko fizikalci. Ovaj, i sad mogu slobodno i da se pohvalim. Sve ove teniske terene na kojima Đoković trenira po Adi Cigali i Košutnjaku i to, to je izgrađeno našim rukama. To smo Stefan i ja, da. Mi i jedan stariji majstor. Nas dvojica smo bili fizikalci, nosili taj materijal za, za podlogu. Radio sam na kasi, tako je, jedno kratko vreme. Radio sam na utovaru, istovaru na aerodromu. Ovaj, jer mi Ćale radi godinama tamo kao aviomehaničar, pa, pa eto, kao ajde da, da, da ja probam tamo da se, da se ubacim. Tamo sam isto radio kratko vreme, ali ne znam kako, kako bi ti to opisao sad. Jednostavno, ti to radiš nekad možda i da zadovoljiš, kao aj sad da roditelji vide da ti nešto radiš. Dobro, treba ti i neka kinta, ovo, ono. Ali generalno, generalno ništa to, ja sam nekako odmah znao u startu da, da to neće ići, da to nije to. To je bilo samo muzika, samo rep, upravo to, tvrdoglavo. Pa sad šta će biti? Eto, nama su se karte otvorile, pa
sada, eto, što bi rekao Kanye West, možda nikad nećemo ni znati kao kako bi to izgledalo da, drugačije. Da. Kako bi to we izgledalo. Never know, to je we to. Never know, da. Brat, sobi, da. Se, ta muzika često je na meti osude. Evo, ovdje je bila kod mene i mini Mercedes i baš smo pričale o tome. Često je ta muzika danas na meti osuda, a na kraju danas svi to slušamo. Pa ja, iskreno ti kažem, ne mogu da shvatim kao sem neke onako potrebe naše ljudske, pošto to nije kao samo svojstveno našoj sceni. Ajde, pričamo samo o našoj sceni. Koliko ljudi gleda reality programe? Mislim, ne osuđujem reality programe, ali sadržaj koji se tamo plasira je definitivno skandalozniji nego neka rap pesma. A ovaj, kako se zove, s druge strane, ja mislim da ima više faktora zašto ljudi, ovaj, kako se zove, tako kritikuju tu savremenu muziku. Jedan je zato što ne mogu do kraja da se identifikuju sa tim, jer i dalje se ovde možda ne živi tako tako lagano kao što to izgleda u tim rap spotovima. Čuke, kola, ribe. Dobro. Pa je to možda sad ono kao vidi ovo, šta je sad ovo. Nije realno, misliš? Nije realno u tvom svetu, možda u našem jeste, zato što je možda mali procenat ljudi to pije. Drugo, zato što se to karakteriše kao da je to nešto što sad kao kvari omladinu. Mislim, ajde, molim te, ono, ajmo da zađemo u tekstove Grand Zvezda pre 10-20 godina. Istina. Znaš, ajmo da uđemo u bilo koju pesmu, da ne imenujem sad ljude, bit će da ih prozivam. Ili možda samo da uključimo televizor. Pa mislim... I da odgledaš određen sadržaj. Pa mislim, nemoj da smo licemerni u tom smislu, znaš. Treće, ima tu sad raznih struja koje sad diktiraju, pa sad kao ovi su odavde, pa šta će oni ovde, šta ćemo mi tamo i tako te stvari. Mislim, aktuelne su ove stvari oko zabrana i to. Mi živimo prosto na takvom podneblju, razumeš? I tu i zato ti kažem da postoji više faktora zašto se to kritikuje i iz kojih pobuda se šta kritikuje. Ne kritikuje se to samo zbog tekstova. Ne kritikuje se samo to zbog, znaš, ta muzika koju smo mi sad napomenuli, uglavnom se sluša po klubovima ili nekim festivalima. Znaš, ne sluša se u nekim, ne znam ti ja sad kojim, nekim underground klubovima i to. I ono što mislim da je najviše presudno jeste što je za sve to novo što se pojavi uvek potrebno neko vreme da prođe, da bi onda ljudi posle 10 godina rekli, e, de je onaj stari, dobri zvuk. Ona je bila muzika. Ona je bila muzika, znaš. A sada kao skandal, kao. Znači, ja. Je potrebno vreme, hoćeš. Pa mislim, očigledno je tako. Znači, ja ti garantujem da ćemo, recimo, za 10 godina pesme koje su u proteklih 5 godina aktuelne, ajde, i koje su bile kritikovane na maks, biti evergreen. Znači, biće ono kao, znaš, kad povežu sa svojom nekom mladošću i to, kao makar se ovo slušalo, a ne ovo danas. Jer ko zna... Šta će biti za 10? Ko zna šta će biti? Možda će biti samo neko vrištanje na gitaru. Od 20 sekundi za TikTok? Pa ne, otkud zna? Pa bukvalno, ti to ne znaš kako se stvari odvijaju, može tako da bude. Ja sam morate pitam ovo, s obzirom da često, ajde kažem u toj novijoj muzici ili, da kažemo, novoj muzici i na kraju krajeva u repu, često se naravno provlači kriminal. I sad je tu često i pitanje da li je ovo realno. Je li se ovo zaista dešava ili ovo samo prosto zbog nekog klika ili zbog toga da bi oblikovali, kako oni kažu, omladinu. Često su tim spotovima i žene u prvom planu na jedan, slobodno mogu da kažem, loš način. E sad, moje pitanje jeste kako ti gledaš na to i koliko su te stvari realne, jer sad mi je u glavi ono što si rekao, vi se trudite da budete normalni i da budete porodični ljudi. Slažem se, da. Pa prosto mi to objasni tu paralelu. Pa to je kako se zove, zapravo, to je jedan prirodan rap scenariju. Kako god to tebi zvučalo. Od samog početka... uopšte taj styling reperski od Kylie, Bundi, Riba i to je zapravo sve jedan ulični fazon, ono, makro, gangsteri, gudra, ekipe, bande i to. Znači, to je taj moment u repu gde kao reperi koji opisuju svoj život u kraju, oni u svojoj realnosti nemaju bolji primer nego takvih ljudi. Gangstera, tih nekih riba, sponzoruša, ovo ono, jer vide kako oni lepo izgledaju, lepo mirišu i to. Znači, ne dovode u pitanje kako su oni došli do toga. Na ulici se to vredno je drugačije. Na ulici je to kao
kao uspeo je, znaš, to, mislim, i mi kao Srbi volimo, imamo te, mi dan danas najpopularnije stranice su legende 90-ih, pa pričamo o tim ljudima kao da su vitezovi tog vremena, tako ih i nazivamo. Mm-hmm. E to ti je taj mentalitet, isto kao i kod nas. Znači, to je to poistovećivanje sa tom nekom snagom, sa tim nekim načinom, nebitno je kako, ali uspeo si. I to je jednostavno prosto prirodno sa rep narativom, kako bih ti objasnio. Mm-hmm. E sad, kad to dođe do mainstreama, kada to je okej u tim krugovima uličnim, kad to slušaju ti banditi, kada je to tako, to je sve cool, ono drugarski, ja si vidio ovo, a? Ali kad to dođe do mainstreama i sada kada, kako ti to sad kao da upakuješ da to sad pogleda kao i nečija baka ili nečije dete od 2 godine, mm-hmm. 3, 4 koje i još ne... I nečiji roditelji. Da, i kao sad oni sad to gledaju i sad njima taj scenarij uopšte nije jasan. Mm-hmm. E sad, ja tebe razumijem šta ti mene pitaš. Kako to ovde? Ovde je to nekako samo puko preslikavanje onoga kako to izgleda negde na zapadu, razumeš? E to sam te pitala. Niko ne ulazi realno dublje u ovo što ja sad pričam. Tako je. Zato smo i ovde da nam objasniš. Niko to ne posmatra tako. Uh-huh. Zato što niko se ne bavi hip-hop kulturom. Nije to njihov fah. On ko će čuje pesmu, pusti ko, zgrane se, šta je ovo? Uh-huh. Otkud sad zlatni zubi, otkud sad Kajla, otkud sad ova riba ovde? Šta to njima predstavlja, šta to znači? Drugo, ljudi zaboravljaju da rap muzika izvorno je prosto samo jedan opis stvari u kojima se živi. Mm-hmm. Znaš, opis društva. Mi ne smemo da budemo slepi kao i da se pravimo glupi, da ne vidimo šta se dešava. Koliko je samo ubistava bilo proteklih 2 godine na beogradskim ulicama. Zbog mm-hmm. čega? Mislim, znaš, da ne zalazimo sad duboko u te teme, ali to klinci vide. Mi kao klinci smo sve to videli. Mi smo 90-ih, su se masom sva 90-ih ubistva odvijala po centru grada. Gde su bili ti restorani i sve to. Znači, mi to vidimo kao deca, mi to upijamo kao deca. Znači, jednostavno, ti ne možeš da bežiš od toga. Uh-huh. I kada uzmeš u to da je rap muzika taj jedan ulični faktor, onda je sasvim prirodno da se ona bavi tim temama. E sad, ti ne možeš da uzmeš i da... Mislim, okej, može da bude ono, 18 plus napomena, sklonite dete od ekrana. Ali, mislim, ko je mene sklanjao od Sunshine-a i pesme Kurva 1, Kurva 2 i... Mislim, znaš, kako bih ti rekao? Ovo sam te više pitala, jer često mi se čini, sad verujem ti pričaš iz svog ugla i svog iskustva. Pa, da, da. A često, ono, kada mi gledamo, to su uglavnom deca, slobodno mogu da kažem. Danas je sve više mladih izvođača koji imaju 18, 19, 20 godina, a pevaju i pričaju o tome bez ikakvog životnog iskustva, da, dobro, a verujem onda i bez tog uličnog iskustva. Dobro, to jeste. To si u pravu, tu imaš poentu. To je onda, brate, kako bih rekao... To je imidž koji se plasira, to je onda fora. To je imidž, tako je. To je imidž... To mi bukvalno meni deluje uz dužno poštovanje prema svima da se ne nađe neko uvređen, a to je ono kao neki dečak koji želi da bude neko stariji. Jasno mi je. Pa onda želi da ima malo i brkove, pa želi malo da mu glas bude grublji. Pa obuče tatin sako, je li to? Pa, to je to. Znaš, i onda kao... Veliki momci, velika liga. Uh-huh. Zeznuti smo. Svaki klinac 17-18 godina gleda ove starije, malo veće, jače, da bude deo tog tima, da su jaki, da to, znaš, ono, da sve puca, grmi, znaš. Pričamo sad o tom kao opšte odrastanju i sve. Znači, uh-huh. I sad, opet, postoji taj jedan moment gde se to poklapa sa tom nekom matricom uspeha, znaš, kao... Mora kao da bude intrigantno, mora bude skandalozno, mora bude vrelo. Mora da zvuči. Znači, kao sad ćeš ti sad meni da repuješ šoljici kafe jutarnje ili kao nekom tvom ko je kao, ne znam kako, završio levo desno. Daj bre, neka puca, razumeš, daj kola, daj ovo, daj ono. I tako da, ali opet vidi, to je prosto neverovatno. Neverovatno je koliko to ima uspeha. Mm-hmm. Znaš, i sad, ko je tu sad kao u krivu, a ko je u pravu? Sad, kao šta sad, mm-hmm. Ja sad kao ovde sedim s tobom i sad mogu da pričam kao da li je to dobro ili loše. Mm-hmm. A na terenu to izgleda tako što nijedan klub odavde do Pariza gde ima naših ljudi ne ostane po jedno 200 ljudi ispred kluba kad dođu
izvođači kao što smo mi ili nama slični ili mlađi. Nekada, ja sam tu ne shvatila da možda tu onda i biznis. To nekako se pravi upravo to. Pa jeste. Za klubove, pa vidiš kako se, pa vidiš kako se i današnje serije snimaju. Vidi, ali ništa od toga ne bi bilo tako. To je ona identifikacija s početka našeg razgovora. Znaš, kako se mi kao klinci identifikujemo sa nekim getovima preko ili ovo ono. U svetu u kojem mi živimo, mi moramo da budemo realni. Koliko god je to kao možda našminkano ili ovako i onako, svet u kojem mi živimo zapravo jeste tako lud. Mm-hmm. Mislim, luđi ne može biti trenutno za nekog klinca. Ja sad imam 37 godina, ćerku i to, posmatram neke sad drugačije stvari, mi se motaju po glavi i to. Ali da sam ja sad klinac u lovi i u ovom svetu sa 18, 20, ja ne znam da li bi doživeo 27. Iskreno ti kažem. Pa ne, u smislu to bi bilo, ono, ne znam, gudra, alkohol, ludilo, ekipa, idemo, splavovi, frke, tuče, ludila. Mislim, kad neko tako mlad uđe u pare, šta on može da zna? Koje je životno iskustvo njega uči tako da je on te pare pametno kao usmerava u život i u porodicu, nego da, ono, kupi skupu čuku, kola, da se pokaže, da se razlikuje, da ima, da može. Da, slažem se sa tom. Sad slušam i meni su slike već u glavi. Kako bi ti rekao, znaš, to je ono... To je, brate, to je jedan socijalni moment. To je jedan socijalni moment, znaš. To je ono pokazivanje, znaš. I to je u ljudima prirodno, a ovako u nekim socijalnim slojevima društva, kao što smo mi nismo neka prebogata zemlja, da se razumemo. Mi smo neko predgrađe Evrope, razumeš? I onda mi kad se pojavimo u toj Evropi moramo da budemo ono... Moramo da idemo u stiku sa njima. Moramo da se pokažemo, pa šta smo to stekli tamo. Znaš, ja sećam se da mi je neko pričao kako je Đole Đogani kad je došao sa tih čuvenih turneja po Italiji ili Londona, kad su ga pitali što se vratio u Jugoslaviju, on je rekao, pa šta ću tamo kad to nema ko da vidi? Znaš, a dobro, to je to. To je kapiraš, sve se vrti oko toga. Sve se vrti oko toga. E sad opet kažem ti, mislim da ljudi previše su kritični, a svi gledaju, svi slušaju. Trebalo bi, brate, samo da jednom za svak da ono, ako im se nešto ne sviđa, promene kanal i to je to. Mm-hmm. Mislim, malo je licemerna ta priča, evo da zaključimo ovu temu. Tako je. Licemerna je apsolutno priča da ta muzika kvari decu, zato što ima toliko stvari od kad dete izađe i kroči na ulicu koje ga pokvare, od toga da ono, neće da ispuštuje zeleno svetlo, nego pretrčava na crveno, od najgluplje stvari, do ponašanja na šalteru, do tih najsitnijih dnevnih stvari, razumeš, mm-hmm. ono? Ej, šta ti, stani, pa... Znaš, ono, neko je malo žustrije prikočio ili nešto, šta si, znaš, ljudi nemaju više trunke zadrške. Tako je. I u takvom svetu, znaš, ti sad uzeo da kritikuješ muziku. Čekaj, druže, polako. Polako, ima slojeva ispod. Očisti malo, znaš, te neke stvari u svom životu. Tako. S druge strane, opet živimo u tom vremenu, vidiš i sama da neki ljudi oduzimaju sebi život. Mladi ljudi, internet nasilje, kako se oni nose sa tim. To je velika razlika za nas, između nas koji smo imali priliku da odrastemo u tom nekom čvršćem vremenu, gde si na ulici očvrsnuo, popiješ ćušku šljagu, dođi vamo mali, aj po vodu, nemoj se mangupiraš, nije ti vreme, ajmo ošiš, pljas, pljas, pljas. Danas, da dođeš i da lupiš nekom klincu macolu, to je odmah 4 državne institucije za socijalni rad. Tako je, roditelji. Rodbina, frka, Instagram grupe, Viber grupe, frka, skandal, ovo ono. Ranije najnormalnija stvar da te neko dovede u red na ulici i te stavi na svoje mesto. I to fali. I sad, ko te dovodi u red? Komentari te dovode u red, razumeš? Mm-hmm. Klinci koji su nezreli slušaju kad im neke bljuvotine iznosi. Ja mogu samo da zamislim kako izgleda uopšte odrastanje jednog klinca danas, razumeš? Mislim. Kada si ti u pitanju, to je nešto što svi uvek pominju, jeste tvoj ulazak u Reality Farma, to se na kraju krajeva i sam ti pomenuo, i često idu ni komentari da li bi to on sad uradio. Ja verujem, ja tačno znam tvoj već odgovor, da. Ali mi interesuje tvoj stav sada, posle toliko godina, je bi sad možda uradio nešto slično? Vidi, ja sam, kako se zove, baš nešto, ne znam, dao neki intervju za vreme korone i to bilo je to pitanje. Definitivno, ono kad smo mi bili u realitiju, koliko god je ono izgledalo skandalozno sa Ekremom Jevrićem, Vendi,
i ono venčanje između njih dvoje i ne znam, Boki 13 i Marijan Rističević sa Stefanom što ga jureo klagijom po kući i tramestita debelog, razumeš, Indijanca. Ovaj, to i dalje deluje kao med i mleko, ono, kao neko ono, porodično blago u odnosu na ovo danas. Znaš. Dobro. Ovaj, tad je ono bilo, ono, ako ne, ne znam, bude neko vatanje na senu, je, to je kao ono, ekskluziva. Wow. Ekskluziva. Seks, skandal, šokantno, razumeš? Ekrem to dirno vendi ispod jorgana, šokantno, razumeš? Da. A ovo danas je to ono ko dobar dan, mislim. Seksualni odnosi u reality su postali ko dobar dan. I to je možda čak i dobro, okay. Bez toga ne postoje reality danas. Pa da, ali toliko je nekako lestvica... Znaš, ja ne znam šta treba danas da se desi u realitiju da bi to stvarno iznenadilo čoveka. Iskreno, ja se plašim nekih crnih stvari. Ne bi da komentarišem i ne daj Bože da predviđam. Ali ja ne vidim više ni jednu normalnu stvar koja može da se desi u realitiju, a da iznenadi ljude. Sve smo videli. Ne moram da ti nabrajam. Sve tako je. A vi ste tada ušli da bi promovisali... Mi smo tada ušli da bi... Tako? Pa da, mi smo ušli da kao... Nije tad bilo puno repera. Pre nas su bili, ja mislim, Bad Copy. Bio je Juice u prethodnoj sezoni Farme. On je imao onaj skandal sa kako se zove, sa Milošem Bojanićem. Tako je. Ovaj, i mi smo dobili tu neku ponudu, baš eto tako to kulirajući po kraju. Nismo ni znali u šta ulazimo. Jednostavno smo ušli. I ovaj, pravo da ti kažem, ja se prvi nisam snašao, i to stalno ponavljam. Nisam se snašao, mene su izbacili odmah posle nedelju dana, ja sam Marijanu Rističeviću pomagao u stali. Koja priča, mislim. Ali smešno. Stefana sam naravno ostavio za gazdu i to je njemu produžilo još jedno. Sedam nedelja je on ostao, znaš. Ali bilo je gotivno iskustvo, jer smo tu dosta toga, ovaj, dosta toga naučili o medijima. Naučili smo kako neke stvari funkcionišu. Velika svetla su prestala da nas plaše, kamere, znači mnogo smo se više oslobodili. Tako da u tom nekom smislu veliko iskustvo. Danas, iskreno, jedino ako imam nameru da upropastim sve što sam do sada stekao, pa da uđem, pa da ono... Mislim, koji je put? Uđeš, ne znam, kao... Napraviš neki odnos unutra, sve ovo napolju zanemariš, uvučeš... Ma da, sad izvini, to kad sad ti pričaš ima smisla, ali mnogi ljudi ulaze da bi nešto napravili, jer upravo napolju nemaju ništa. Pa mislim, iz mog ugla čoveka koji je izgradio neku karijeru je totalno jedno, mislim nepotrebno je, tako nešto raditi. Besmisleno, nema potrebe, znaš. Ovaj, a neko ko je ušao da gradi, ali meni je i to suludo, ušao si da gradiš kao karijeru reality igrača. Šta znači reality igrač? Kao da živiš u zatvoru. Ono, ima ljudi koji su tamo, čini mi se, ne izlaze ono već 7 godina. Samo izlaze, ko da ga premeštaju ono, iz Zabele u CZ. Ono, bukvalno, znaš, čitav taj psihološki moment. Ti ljudi, bre, nisu normalni. Iskreno, sad kažem mi kroz šalu, a stvarno nisu normalni. Znaš, ono, nekim ljudima čak skidam kapu kako uopšte bre izdržavaju to. Ja razumem, kao lova i to. To ono, suštinski uopšte nije lako. Nije lako kao što izgleda, znaš, kao da oni tamo sede i to. Pritom, koji ljudi ulaze? Mislim, koji su to profili? Dobro, sad pričamo o tim tome da su pomerene granice, tako da ulaze zapravo upravo to. Ljudi koji nemaju zanimanje ovde da bi tamo napravili nešto. Da, ali prave, opet i to suludo i ne, nekako deluje kratkoročno. Ušli su da naprave neku instant lovicu. A šta ih čeka posle toga? Evo, reci mi, možda je Teodora Džaferović jedina napravila neku karijeru. Ko je napravio karijeru od realitija? Niko, brate. Tako je. Znači, u tom smislu je ta priča besmislena. Besmislena. Postaje samo ono puko, ušao sam da me vide, da bi imao neki benefit u nekoj svojoj zajednici kada se vratim u svoj grad, selo, varošicu. Da budem tu kao ono, glođem ono, dnes kafe, ono, kašičicu i kao, ja sam kao sad neki tu baja ili ja sam kao neka riba, slikam se po Dubaju. Znaš, ono, nema nikakvu težinu, nikakva kvalitet. Mogu čak i da razumem da je to neka ozbiljna lova, pa kao, ušao sam, odradio kombinaciju, izašao, uzao lovu, napravio biznis. Ali to uglavnom tako ne ide. A to apsolutno ne ide tako. Tako da mi je malo suludo, znaš, ono. I u ostalom, kakve priče se forsiraju, onako iskreno, ne mogu da kažem da ne bacim oko. Na TikToku mi onako kad
scrolluje. Da, izađe više kao neki mim, kao neka fora. Pa izađe ono, pa onda kao malo, ja vidio, vidio, vidio ovo i onda posle nekog vremena shvatim da gledam nešto i ne mogu da verujem da sam se, da sam se upecao. Evo, za sam kraj pričamo kratko o emocijama. Ja uvek to ostavim za kraj i sad imam informaciju da si ti znatno emotivniji od svog kolege Stefana. Šta to zapravo znači? Pa, nekako, ja sa emocijama sam primetio da prvo dosta toga držim u sebi. Sam sebe ono doživljavam kao nekoga ko treba da bude čvrst, ko treba da... ko treba mnoge stvari da nosi na svojim leđima. U smislu, zato što znam kolika je moja odgovornost. Ako ja se sapletem, nisam samo ja taj koji je pao, nego će mnogo toga oko mene se srušiti. I onda sam sebi ne dozvoljavam da me ponesu tako te lake emocije. A s druge strane, to se odražava tako što kad... Kako mi se to vraća, ta moja čvrstina. Tako što kad gledam neki bilo koji film domaći, krenu mi suze kao da plačem, ne daj Bože, za nekim. Ne mogu to da obuzdam. E sad, tu verovatno postoje ti neki, te neke traume sa ulice raznorazne, gde ono, budi čvrst, kri taj strah, nemoj da se ono, to pokazuješ, ti si muško, budi muško, znaš. Čekaj, ali misliš da je to pogrešno? Ja mislim da treba da... Ne, ja sam počeo sad, kad sam dobio ćerku sada, ja sam prvi put osjetio sebe da onako otvoreno pokazujem emocije i da uopšte ne obraćam pažnju na ljude oko sebe kada pričam sa svojom ćerkom i kada joj govorim da je volim i da je najlepša i da je tatina svet i sunce i ćera. I tu nemam nikakvu zadršku. Za sve drugo se razmišljam. Za sve drugo se promišljam da li ću da kažem, izgovorim i to. Gledam da ne trošim emocije i suze uludo, da ih ne... Nije to tek tako da se dele emocije sa svima. Retki su ljudi s kojima ja mogu da podelim emociju, kojima mogu, ja mislim da je od mojih životnih prijatelja mene Stefan u životu vidio dva puta da plačem za 37 godina druženja. Ali to je ono, ne daj ti Bože da me vidiš, zemlja bi zaplakala. Ja sad kad se setim, pa nije. Pa ti nije svejedno. Ali to je, kako se zove, takav sam. E sad, ima jedna druga emocija koja ja na primjer, volim da, ono, volim kafanu, volim to, znači, malo kad popijem, kad uđem u čašicu, onda se te kočnice popuste i onda sam... A uz koju pesmu se popuste? Kafana, kako se zove, je čudo. Pa ne znam, volim Jesen u ovom sokaku, volim sve pesme te stare od Tozovca, te kafanske, od, kako se zove, Rokvića, Zanela me svetla velikog grada. Tako te neke lepe kafanske pesme, razumeš, neke dobre onako za što se kaže, za dušu. Ono, ima ih hiljadu, morat će sedneš sa mnom u kafanu pa kad krene. Toma, naravno, i to, znaš. Jesam emotivniji, kažem ti, ali to je samo za ljude koji me dobro poznaju. Znaš, ovako umem da odajem sliku onako to. Jednostavno, ja sam naučio u životu, bez obzira koliko emotivno ulazim u stvari, prosto sa ljudima moraš u početku prvo da napraviš jednu procenu. Ljudi su onako prilično gadni kad su te stvari u pitanju, znaš, prilično ono, svi se procenjujemo, svi nešto, znaš. Pogotovo danas. Koriste ljudi neke stvari i sve. I onda onako, prvo ajde da se, što se kaže, upoznamo, da vidimo kao, znaš, pa onda posle može da dođe neko, do tog nekog otvaranja i to. Teško se otvaram prema drugim ljudima, ali kad se ono, što se kaže, otvorim i zavolim nekoga stvarno, ono, neću sad kao sebe da hvalim, ali stvarno ono sve bi mu dao. Znači, ono, bukvalno radim i više nego što treba. Ono, bukvalno se angažujemo kod čoveka. Projekat. Da, ono, daj kao, znaš, jel treba ovo, jel treba, ajde, ono, znaš, mislimo neki, ne. Ali što se tiče tih nekih teških emocija, suza i to, tu sam jako škrt, težak i... A kad si poslednji put plakao? Moram da te prekinem. Pa ne mogu da ti kažem, ali sigurno pre jednu godinu dana. Nešto me, onako, sve mi se nešto bilo skupilo i u kolima sam se isplakao kao čovjek. Stao sam sa stranu, palio sva četiri, zvao kuma i
krenuo da mu pričam nešto i ko kiša jedno. Zato kad se zaustave, kad zaustavi škola, to je možda ono najiskrenije plakanje. Jedno, brate, neko vreme sam onako baš pustio to, to iz sebe, ali lakše ti posle bude. Znaš, treba to ovaj, kanalisati te emocije. E sad, imam sreću u životu da, da delim emocije Sabine. I to je svaki vikend. I taj ventil je jako dobar. Jer kroz te pesme ja sa ljudima prođem kroz osmeh, kroz neku kao emociju, ljubav koju mi oni daju sa tim ovacijama, sa, tom, sa tim uzvraćanjem pesme i to. I onda mi je to nekako uvijek bio lek za dušu, znaš. Ono... To je terapija svakog vikenda. Mislim, ajde tako da je nazovemo, jeste. Terapija kroz ceo život. I kad odem u studio, pa onda, znaš, dok pišem te tekstove, dok snimam, prolazim kroz sve to. Tako da, ono, imam ja prilično dobar odnos sa svojim emocijama u tom smislu, razumiješ? Izbalansirano. To je bitno, to je bitno. Da znaš da rasloniš u glavi. Da, da, da. Te stvari. Evo za sam kraj, uvek pitan goste. Šta biste pitali sebe da možete ili šta bi rekao sebi, onom klincu iz kraja koji sedi, ne znam, na tašu sa ortacima? Pa sigurno bi rekao, ono što, što je meni skoro rekao jedan moj prijatelj, stariji prijatelj, može otac da mi bude, samo hrabro. Jednostavno, kratko, samo hrabro. I to je kako se zove, možda i najbolji. Ko ume da razume te dve reči koje na izgled su proste, ali samo hrabro. U šta god da se uđe, šta god da kreneš u životu, roka, jer ono, ima ono, ono, kako kažu, ono, sve što se započne i završi se. A ljudi često se plaše da započnu, zato se kaže to samo hrabro. Kad ti samo hrabro uđeš, ti si već počeo. I onda ćeš kroz nešto će završiti, razumiješ? Tako je. Bitno znači početi. Samo da se krene i završit će se. Tako je. Došli smo samo kraj tvoje realne priče i hvala ti što si podelio sve priče. Ja sam uživala. Tačnije, ovo nisam ni gledala kao neki intervju, nego više kao razgovor. Da, ajde pričamo, da. O nekim, da kažemo, i tvojim interesantnim dešavanjima i temama. Tako da, nadam se da se vidimo na tom koncertu. 16. juna se vidimo na Tašmajdanu. Sigurno, 4. aprila izlazi album 20 godina THC La Familije. Spotovi će biti konstantni. Pratit ćete sve u živo. Pratimo sve i jedno čekamo. Tako je. Hvala puno na pozivu. Nema na čemu. I ne znam šta drugo da kažem, vidimo se sigurno opet. Sljedeći put Stefan da se... E, tako je, tako je. Tako bilo bi dobro da stvarno dođe i Stefan da snimamo. E, to ćemo da uradimo, vidiš, to nam nije polo na pamet. Hvala ti još jednom. Hvala vam što ste gledali još jednu realnu priču. Mi se vidimo i sljedeće subote. Do gledanja.